Dobrodošli u moj novi video, ljudi, prije svega stisnite like, pretplatite se na kanal ako već niste, idemo do 130.000 subscribera, ljudi, šta danas radimo, Ugi je tu, ljudi, pogledajte, di si Ugi, Ugi Željezar, pozdravi ljude. Pozdrav ljudi. Uglavnom, šta radimo danas? Sklapamo dva PC-a, jedan za streaming, jedan za gaming. Sve ćete vidjeti u videu, objašnjavat ćemo korak po korak šta radimo, tako da bit će vam sve jasno, a mislim da već znate o čemu je. Streaming PC služi samo za streamanje, gaming samo za igre i to je to. Jeste vidjeli Ugi, a? Ugi legenda, Željezar, skuplja traktore i željezo iza kuće tu. Aj pišite u komentar da hoćete da idemo vidjeti iza kuće, zapravo skuplja, koalicija vam vuče traktore. Dođite vidjeti ovo sad. Znači ovako, ovo tu je, znači Ugi, šta smo rekli? Nova matično. Ne, ovo je koji PC? Streaming PC. Ovo je streaming PC, a gaming PC moramo zamijeniti grafičku sam, znači stavljamo, koju je ovo grafičku? RX 580 Radeon 8 GB. Umjesto koje? Umjesto Nvidia 1660 6 GB. Znači ovu vadimo sada. Da. I ovo vam je, ljudi, evo pogledajte, ovo vam je znači Elgato. To ispod grafičke i to zapravo snima gaming PC. Ovaj PC koristi se samo za snimanje i streaming. Tako da ljudi, ovako, znači evo ga, znači vadimo grafičku, ovako. Sad šaf cigar, imamo 3 komada, uzet ćemo neki, Ugi koji da uzmem, ovaj najveći. Pa jedan će valjati. Evo, pa imaš sam jedan šaraf. Probaj redom pa vidi. Uzeo sam baš ovaj što ne radi, dao otkaz. Evo ga, to je to. Kad dao sam otkaz, nije dobro slušao, tako da. Pa da. Šarafe ćemo tu staviti ovak. Evo ovako. Ovo ćemo izvaditi. Čekaj sam da povučem ovo. Evo ga. To je to. Ovo smo izvadili, znači ta grafička ide u gaming PC. Sad nisu neke jake grafičke, ali sve će moći pokretati zato što rade, dva kompjutera će raditi kao jedan. Tako je. Tako, to će biti dobro. To mi je i bio cilj u biti da dva kompa rade kao jedan, znači da jedan streama dok drugi igra. I onda se, ajmo reći, ne umaraju jer rade odvojeno, radi svaki svoj posao. Evo ga, zamijenili smo grafičku, zašarafio sam. Dosta jedan šaraf. Koga šiša. I onda ćemo staviti, ljudi, ovako. Napajanje od 8 pina. Napajanje je novo, pa zato možda i još žice to je to. I to nije... Pa nije, pa dobro je, to je to, uglavnom. Tu ćemo zamijeniti još pastu, ali to ćemo izvan snimanja, tako da pastu, to je na brzinu, samo stavimo u X. Evo, znači, pogledajte, ovako izgleda Elgato HD Pro. Jel može 4K, taj ne može? Ne, može. Može ili ne može? Može, ali ne. Ima, evo, in, out i to je to. Ovaj, Elgato ćemo je GeForce. Ajmo spojiti sad, znači on ide ispod grafičke. Malo je tjesno, izgleda kao da nema mjesta i sve, ali zapravo kad vidite ovak, to je to. Znači niš posebno. Stavimo šaraf tu. On se spaja doslovno ovak ispod. Da, on ide na PCI Express slot. Pa da. To je to. Zašarafimo. A što ga, promašio sam ga Ugi. Evo ga, to je to. Zašarafio sam ga ko nespašan. Sad je to sve spojeno, ali tako? Kako Progi to odrađuje, jel dobro ili... Ako je dobro, lupite like, ako nije dobro, napišite komentar. Šalim se. A šta ti kažeš, Progi, jel bi trebao biti bolje, a? Šta bolje? Pa sad kad to sve spojimo, jel bi trebao bolje raditi to? Pa ne da će bolje raditi, nek neš ti osjetiti kak radi. Ni snimanje, ni ništa. Pa tvoje... Dobro, uglavnom, ovo će biti kućište od toga kompjutera, od gaming PC-a. Samo što sad moramo matičnu spojiti. Evo, matična je nova, čak nismo ni otpakovali. Da. Evo, pogledajte ovo. To smo ostavili za vas, znači... Da gledate... Znači dobijemo tu kablove neke. Ovako, i možemo čak izvaditi ovo sve. I backplate. I da, ovo ćemo staviti iza na matičnu. Vezice. Ovo su papiri i garancija. Tako. Inače, ovo je Asusova matična. Asus Prime. Pa tebi dali otvoreno. Pa... Nije bila ono zalijepljena onak. Da.
I naravno tu ćemo, ovo je stvarno dobra matišna. Tako da tu ćemo sad staviti odmah sve što možemo, a samo 2 može rama. Da, zato ti kažem, zato ćemo uzeti jedan od 16, to je cijeli i uzet ćemo ja sam mislio da možeš više. Ne može više, o tom se radi. Uglavnom maknemo prvo ovo, pa izvadimo ovo za procesor, to ćemo prvo riješiti. Ovako. To je to. Evo pogledajte kako izgleda ovamo sve. Iz blizine. Vidite, matična. I sad ćemo onda staviti procesor. Evo ovako, procesor smo dobili od nekog, koji je Intel? Intel i5 11400 procesor. Vrhunski procesor, nema šta puno priča. Da, i zato ima recimo paste gore, ali mi ćemo obrisati to, ali neću sad brisati dok je gore, dok nismo stavili na matičnu dok ne stavimo. Tako da sad ćemo prvo na matičnu staviti i onda ćemo brisati procesor. Evo ga, ne možete nikak pogriješiti jer doslovno ovako može ići samo procesor, ne može nikak drugčije. Mora trouglić. Pa da, znači evo ga, ovako, da vam svjetlo malo jače, opa. Je dobro tako, je li bolje? Evo ovako ćemo staviti. Vidite, ovo tu znači ima ko strelica neka na procesoru i ima točkica, ova ne znam je li vidite. Uglavnom ima tu točkica kod mog prsta, bijela, možda se ne vidi, ali nema veze. To je to sad. Znači sad zaklopimo, je li tako Ugi? Da. I to bi to trebalo biti. To je to što se tiče procesorskog dijela, ali treba još ventilator staviti. I tu ćemo naravno obrisati pastu, stavit ćemo novu pastu, jer ipak ovo, pogledajte ovo. Iako izgleda friško pasta čak. Znači evo da obrišemo, malo sam ovo povukao, malo će biti zeznuto sad brisa, ali dobro polako. Vidite, ide to. Inače stavio sam Drugi je donio alkohol, ljudi, da se napijemo. Evo pokaži alkohol. Alkoholni ocat sam donio. Zamisli, šalim se ljudi, nije ovo alkoholni ocat, da se ne zeznu ljudi. Ovo vam je medicinski alkohol. A razlog zašto čistimo s njim, zato što se on odmah osuši. Da, i najbolje očisti bilo kakve tragove od prsti, od paste, od bilo čega. Ili ako ste slučajno jeli čokoladu, čipsi ili tako, razumijete i ruke vam očisti se. Nemojte sam pitao. A uglavnom da, to je to, niš posebno, očistili smo. Zato sam htio staviti prvo procesor, zato što je lakše očistiti. Sam dobro, treba svejedno biti pažljiv i sad ovo tu stavimo. I ovo ovako. Ima dobar vidiš. I sad ćemo staviti rame odmah sad. Da. Ovako sad odmah rame stavljamo, evo pogledajte. Ovako. Inače da znate, ja nisam neki ekspert u slaganju računala, tako da znate. Nisam ni ja. Ovako, gledajte sad ovo klikne ovamo, tu, ovo. Gledajte sad. Kao klikne, ono pukne sve. Da. Kao kliknile. Ljudi, pogledajte ovo. Na pačke. Ugi, zašto nisi rekao da na pačke stavljam? Pa ne vidim. Pa kako? Imaš naočar. To je to. I sad ovo sve, da vam ne snimam bez veze, ide u ovo kućište, ova grafička, ovaj hard disk, ovo tu, to sve ide zajedno sad. Znači sad ćemo to sve spojiti i vidjet ćete kako izgleda. Ovaj kompjuter je gaming PC, na tom se igra igrice, a na onom tamo kompjuteru, na ovome, na tom se samo snima. Tako da taj će se koristiti za snimanje i streamanje, a onaj samo za gaming, tako da oslobodit ćemo jedno od drugoga, jel tako Ugi? Tako je, i bit će čist. Ugi dobio novi kompjuter, jesi sretan? Jesam. A nemoj plakat odmah, šta ti je? Da, ima i ovaj NVMe, jesi kaže NVMe ili? M2 SSD, NVMe. Da, terabajt, tako da to će biti dobro. To ne mogu sad odmah, mislim mogu odmah staviti, ali stavit ću kad budemo matičnu stavio. Uglavnom, da stavimo sad matičnu, evo možete odmah doći pogledati. Da ti zatvorimo. Evo ovo koje. Aha, sad ćemo staviti prvo ovo iza na ploču. Sad kako to ide točno, ovako. Ova dva USB-a gore, ovo dolje. Kaže, ostao sam sam u kafani. Ostao sam sam bez tebe. Ja znaš tu pjesmu? A što neće stati ovo, gledaj? Aha, evo ga, to je to. Znači evo ga, stavljamo pastu. Nije za zube, ovo je za procesor. Ne znam je li dobro radim, ovo vi ćete mi pisati u komentare. Znači ljudi, nisam profesionalac. Jel' tako Ugi?
Da. Ali ja mislim da je ovo dobro, a? Pa neki kažu da je dobro, neki, šta ja znam, meni se... Pa kak znaš šta kažu, nisu još ni pisali. E sad ovako, Pa nema ni... moramo vidjeti ova žica di je. Ovamo, znači Ja sam CPU, gledao fan, testiranje, ali to wow. nemaš vjerovat. Evo stavit ću ovako, ja, može. Ovak najbolje. a? Ma stavi i na opatke. Znači, kod njega ovak izvučemo ove gore i on kao sjedne dolje u rupe. Taj je, ajmo reći, ekser, jel tako Gi? I kad ste ono osjetili da je sjeo, ovak kad se mrdaju, onda gurnete ovo. Točnije samo okrenete. A zapravo možemo i okrenuti matričnu da vidite, evo. Sam držite na ovaj... Vidite ove tu pinove. Evo vidimo da ovaj nije ušao do kraja, ni ovaj tu. Znači, ovaj mora do kraja. Sad ćemo to povući. To je to. I koji još nije da vidimo. To je to. Znači ljudi gledajte ovo. Znači, savršeno. Ne može mrdat nigdje, razumijete? Da. Doslovno možete ovamo držati, mislim da nemojte baš ko ja ovako. Bolje to sa oprezom sve. Ali da. Znači šta Ugi još možemo staviti? Ništa. Možemo ukopčati ovo. Sad ćemo staviti ovak matičnu. Znači... Ovak. Mora ući u ono... ove rupe iza, pogledajte. Dobro, to je to. To je to, USB-ovi sve su spojeni. Znači ovamo sad stavljamo šarafe. Sad ću zašarafiti ovo. Jedva čekamo ljudi da sastavimo sve to, da probamo streamat, znači čim sastavimo, odmah za par dana se pali stream. Pa mislim da ćeš ti još streamat dok ovaj video izađe. Ali da. Znači pogledajte ljudi, ali da, ovo je ko streama i to sve, ovo je vrh. Znači ovako dva kompa. Je moguće da nije ovaj šaraf? Da nije ovaj šaf cigar ide već? Pa to je ono što si ti rekao, ja se ne bavim praktički ničim, pa ono. Ovo mi je baš za animacije i to volim tako da. Ali hvala vam na pomoći ljudi svakako, jer ništa ne bi moglo biti bez vas. Znači ovako ljudi, sad ovo, bio sam se šišao, otišao sam na šišanje, tako da Ugi bio malo samo spajao se. Bricno se, da. Ugi bio šišao. Evo, žica su tu. Ovako, čekaj daj mi užicu. Znači ovako, imamo HDMI, spojili smo sve kompjutere, evo pogledajte, ovo je znači, šta smo rekli? Streaming PC. Ovo je streaming PC, a ovo će biti za gaming, znači ovo će isključivo raditi samo za igranje igara. Za igranje igara i igranja. Isto. Znači sad ovaj HDMI spajamo u vamo, evo pogledajte, u in, jel tako? U in, tako je. Znači jedna strana ide u in i u grafičku. I druga znači strana spajamo sa gaming PC-om za igranje i igranja igara ide tu. Tako je, da prenosi sliku. Znači ljudi pogledajte, i to vam je to. To je sve jednostavno spojiti Elgato, sad ćemo spojit ćemo sve ostalo, normalno tipkovnicu, miš, morate imati dvije tipkovnice, tu je jedna tipkovnica, jedan miš, tu je jedna tipkovnica, jedan miš. Ili postoji KVM switch. KVM switch je stvar koja se ukopča u oba dva kompa, isto koji je Elgato, i onda ukopčate u switch tipkovnicu i miša i samo prebacujete na dugme, da. Ti znaš više nego ja onda. Ljudi, stisnite like za Ugija. Ali uglavnom, sad ćemo mi spojiti ta dva kompa i sve pa ćete vidjeti nakratko kako to izgleda na Elgato softveru. Evo znači Ugi, rešili smo ti dva kompa. Jel' tako? Jesmo, da, znači... Zahvali se ljudima, oni su zaslužni za to. Hvala vam svima, hvala tebi, hvala ekipi, pa i tebi. Ljudi ovako, znači pogledajte, skraćeno rečeno, ovaj tu kompjuter, to je šta smo rekli? Streaming PC, a ovaj je samo za igranje, za granje, razumijete? I ovako to izgleda, evo pogledajte, niš posebno, ali jako puno uštedi vam svega. Znači dvije tipkovnice, vamo dva miša, ovaj gaming PC, znači ovaj u sredini, ovaj monitor je za igranje. Onaj tamo monitor, to vam je streaming, znači Elgato. Ovo tu, ovaj monitor je isto Elgato, ali nema ništa na njemu, to je sam produžetak. On je za chat i ove ostale stvari. Za chat recimo, YouTube i to sve. I za OBS i tako. I sad recimo ja na primjer, evo gledajte sad bez veze. Ja sad kad igram vamo, a tamo lijevo snima Elgato, pogledajte lijevo tamo. Da, i vama se prenosi na stream. I vama se prenosi na stream. I na video. Da. I tako uštedite vrijeme i... Da. I znači, evo, to će biti to od ovog videa. Ugi, jesi sretan?
Jako sam sretan i ljudi, vidimo se u novom videu. Da, ako želite nešto malo detaljnije o tom Elgatu, odite kod Ugija na kanal, bit će link dolje u deskripciji videa da vam pokaže o programu, samo on će snimiti sve o programu, tako da ljudi, to će biti to od ovog videa. Posjetite njegov kanal Ugi Željezar, je tako? Tako je. Kako se zoveš? Još uvijek Ugi Željezar. A uvijek je Ugi Željezar. To se neće li vidjeti. Hoš ti naprijed ovdje onaj moj? Ljudi moji, vidimo se, nemojte zaboraviti da ste najjača ekipa i veliki, veliki pozdrav. A ona zaboravio si glavno. Pozdrav! Pozdrav!